Ljudi moji, svaki dan jedno te isto pitanje. Šone, brate moj, kad će skrivači? E pa, evo ih ljudi moji, evo Fortnite skrivača, jel tako, Impe, konju? Tako je konjino jedna šoneska. Marš majmune jedan. Uglavnom, braćo moja, vi na samom početku ostavite taj like, idemo na ovom klip. Koliko lajkova, nemoj me konjino. Koliko lajkova? Neći ništa, lajkova, idemo 5-6 hiljada lajkova na ovom video. Može 5-6 hiljada, znači lajkova, laganini i obavezno svi vi koji ste novi, a niste lupli taj subscribe, šta čekaš, lupi subscribe, upali to zvonce i obavezno, braćo moja, zapratite me na truvu, tako je, znači, ajmo dalje, gdje smo došli. Ocena za ovaj video? 10, ljudi, ocijenite na kraju ovog videa, ovaj video, jel može, a što ne mogli, uglavnom, ljudi moji, ja sakrivam, znači, padne ti žmiriš. Evo, žmirim kod ovog žinosaurusa. E, može, znači, pogledajte žinosaurusa, ovo je žinosaurus, nemojte mene pitat zašto, pitajte Impeta, a ja moram da se u nešto pretvorim i da se sakrijem, evo, na primjer, u ovo. Tako je. Dobro, i gledajte sad ovo ljudima, ja dođem ovako u kulturica i jesam, ajde, možeš. Klos nije skrio, Nilski magarac je bio, ovo će biti kratka runda, ali nema veze, od sljedeće runde ide brže. Tako je, inače, ako se pitate zašto je ovo treća runda, mislim, ovdje desno piše 3 od 8, 3 od 6, znači ljudi, dok smo ih sve pripremili, to je tako bilo, jao Impe. Impe, tu si ljudi. Ljudi moji, braćo moja. Znaš šta je fazo, ne smijem puno pucat. Troši mi se health tako puno pucat. Lažiš. Pa što pucaš, budalo? Ma gledam jes tu možda. Pa koliko od se, nisam tu, brate, ali te čujem i vidio sam te malo prije. A? O, jedno ga ljudi. Jedno ga ljudi. Znani vidi, vidi, kako ste mi dvije stolice. Šta dvije stolice? Ja. Halo. Ko je nas? Ec, nemoj, Impe, nemoj brazaru. Nisi mali zec. Ova nisi, onda se ova. E, dobar, dobar. Konju jedan. E, imamo i ovdje stoličica. E, žesti, ja sam, aha, jedan ga to dobro. Opa, supa, stani uzet ću ovo da se ne čuje. Ljudi, nisam ovo ja, Impe. Halo, ljudi, jel te da nisam ovo ja, nisam. Ja, ne, ništa nisam vidio, ne. Evo me. Vidiš ona dna. Oj. Impe. Impe, nemoj mene, ej, halo. Neću, a, ma ništa s ti ne brinš o nebama, joo. Impe, nemoj brazer. Šta je bilo? Opa. Au, Impe. Vidite, mogu te ubit, što je ovo što neba? Čekaj, mogu te u banan pretvort, ne mogu, oj, im padne. Kako ga banan? Help u raz. Eto te help. Oj, koliki je konjadi, vidi ovo. Dobro je odšao sam, ljudi. Nisam odšao, mislim odšao sam malo na drugi svijet, ne vezi. Idemo mi na rundu broj 2, znači ovo će da bude very interested, jel tako Impe konju? Tako je i nikako drugačije, ja. Lajkenzi, bitenzi, klipenzi, za 6 sekundi kreće nova runda, tako da ovo će da bude veoma napeto, a pomalo i na 6. Šta je konju, šta hoćeš ti? Slušaj me ovako, imam sad, u stvari nemam ja mjesto, ali ću se sakri tako dobro da me nikad u životu i neš naći. Da, a Impe. Šta je? Pa koliko ja moram čekat u ovoj sobi, budalo? Pa otprilike neku minutu. Minut? Oj, vi čujte što zapušta što nade. E, halo, gdje pričaj, daj mi neki hintoj, pričaj malo, nemoj sad, razumiješ, pričaj. Hoću, pa zato što je velika mapa, ja ću tebi reći ozbiljno gdje sam odmah, znaš da se ne zezam. Dobro, umoj, gledajte ovo ljudi šta se imamo. Znači da testiramo malo ovi vepone, imamo tu pištočić, dobar, kod eagle, nije kod eagle, nego od eagle, onda imamo oj, pumparci, zamisli kad bi ovu pumparcu imali u gameu, brate. Oj, što ne mogu ovo da postanem što nadim. Ljudi, obavezno dojste na live, znači u 6 sati streamujemo Impadin i ja i Krškadin normalno, znači svaki dan. Tako da dojste, igramo Fortnite-a, tamo možemo igrati zajedno sa vama, igramo pored Fortnite-a Minecraft vanilu. Čak šta više, uskoro ide iz džungla, ljudi, eto vam mali hint, tako da šuti, ništa ne govori. Ajde, Impe, hoću da ja krenem tražu. Oj, šta sam postao, brate? Šta si postao? Oj, nisi ni svjestan tu razmora. Oj, Impe. Ja bio blizu zida kad me zid ne ubi. Bogati. Buraz, nemoj ništa ko... Aj, im padne. Pa što ja nemam ovdje onaj skok? Ko tamo što ima? Koji ba skok? Pa onaj, buraz, tu onaj buraz. E, pa nemaš, ja ti ne moš tu puno skakat. Slušaj, ja znam gdje si ti, buraz. Jesi ti dinosaurusova, ja šta si, jel da? E, slušaj, nešto sam, ajde da kažem, veliko, možda kod dinosaurus, ne znam, ali nisam u ovom labirintu, to odmah da ti kažem, neko sam vani. Napolju si znači, nešto... Napolju sam. Oj, eno vidim, vidite koliki je skamin buraz. Oj, nemoj me pucat, molim te, šone, nemoj kamen pucat, Šta je, jesi li...
Nisam pa kamen, nemoj me zezat. Oj, nešto sam, slušaj. Da. Neću da ti kažem. Da nisti drvo im, pa ja kontam. Služi, jedva sam ja postao ovo. Znači, jedva sam postao, vjeruj mi, nije mi se htjelo postao. Jedva si postao, pa kako si postao ako se nije htjelo postao? Aj, pa možda ti kažem, evo sad ću ti ovaj, svirat. Jel vidiš ti meni, a ti si... Ne vidim ja tebe, ti ispredale kuša, ne vidi ja tebe, ne vidim. Ja sam jedna od najvećih stvari ovdje. Evo vidim te, evo te ovdje, jel me sad vidiš? Šutiš, da. Ne vidim, to zbog te ne vidim. Pa gdje si šune? Pa gdje si ti budaloviba, jesmo mi na istoj mapi da ti vidim. Ne znam, ali sam čuo da si izašao. Impe, daj mi neki hintić. Hintić, bliv sam lav... Uj, ovdje ne mo... Bliv sam tog izlaza, eto gdje sam. Bliv si mog izlaza. Ja. Dobro, evo ti. Oj, sad sam te čuo. Impe, mislim da sam te pogodio. Nisam me pogodio. A kako nisam čuo neki... O, eno ga, eno šon na... Aha, dobro. Eno šon, Impe! Oj, pa ti si vjetrenjača, ne seri. Ma nisam! Buraz, ja sam tebe opulo. Impe! Ne! O, Impe, pogin ću ja. Nemoj. Pogini. Gdje si očujem, padne. Buraz. Aj. Gdje si očujem? Ne znam. Eto ga, to je to. Lagano je. Pa halo, pa što je ovo liko lagano da ti ne znam? A slučajno sam me pogodio. Pa što jest, jest. Nije, slučajno sam stvarno ja pogodio. Ja sam mislio da si postao ono drvo, ono nešto, razumiješ, ali ne veze, ljudi, moji trenutni rezultat 1-1. Čuj, 1-1, znači, slušaj, je spreman Impe, do koliko igrao mi uopšte, brat? Pa ja, oćemo do 3. Može do 3, može do 3, znači 1-1, idemo lagano, idemo dalje, idemo samo jako, zavsi u stvar, da ti ja budem mislio. Hajde, skontat ćemo ba, ništa s ti ne brin, ja ću ne brez do kad igramo, kad ja pobjedim do tad igramo. Šta bolam, do tad igram, halo? Šalim se, hajde što ne se sakrio. Impe, znaš kada što je najljubo rad? A ne, teoreći je šanci iskreno. A jesi postao već nešto? Nisam. Mislim, jesam, ali nisam zadovoljan, ako me razumiješ. O, još one, kako ću da pronaći, nisam ja slab. Ehe, imam taktiku kako ti nisi, ti pume nešim. Imam ja taktiku, šuti sad. Znači, kad te budem tražio, ti samo šuti, jer moram na ove uši, znaš da se... Da, evo ja sakrio buras. U stvari nisam. Jesam. Jesi ti krio? Dobro, imaš još, eto, 18 sekundi. Dobro. I ja krećem. Kako se nije skrio, nije skri, magarac će biti, boga mi. Pa dobro, ti smagarac i vakina. Moš majmune jedan, još 10 sekundi. 10 sekundi je šut, moram ovdje ostati. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobar, ali ljudi moji, kontam da me možda inađi, kontam da će me možda inađi. Slušaj šone, tako da ja ću biti da ja kad spreman, kažem šuti, da promijenim šuti. Svoje čudo, da šutim, evo šutim, da mislim neću šuti, da šutim. 3, 4, sad šuti. Halo ba, što da šutim, nisam šuti. Tu, evo vidim te, hey, halo, evo me, gore, halo, evo me gore buraz, na vrhu je pa mi, moram ovaj skontat. Ja. Koji stvari sam malo prije viđao, koji nisam. E, vala, pa ja sam... Pa ti si ovo! Nisam ja tu, buraz, vidim te sve vrijeme, en ljudi impeta gore, ne znam da li ga vi možete da vidite. Čuj gore, znači dole ti si negdje gore, a, skonto sam, bravo, što neko konjino. Aha, eto, tu sam, vidi banana! Uzmi bananu, majmune, uzmi. Skači, ajmo, op! Šuti! Šutim, evo, ne prije, op! Tu sam. Ček, stan, moramo hoći skore, ja. Stani. Oj, vidim ovo skoči. E, Impe, to, šta je? Bravo, op, skoči. Evo ga. Bravo, kengure, aha. Dobro. Da vidimo gdje si ti očuo. Padne, slušaj, znaš šta ću ti ja reći? Moraš u sport, buraz. Moraš u sport. U sport? Sve sam mu rekao ljudi. U spori, da. Dobro. U spori. Uspori. Halo, niješ me skontat, ne, teoretske šanse. Moraš uspori, buraz. Samo uspori, Impe. Polako i uspori, buraz. Pa sve će ti biti jasno. Pa nekad skontat ćeš. Uspori, buraz. Aha. Jes. Aj, ne. Ti se ovdje ba, vidio sam ja sigurno, čekaj. Hopa, cupa. Op, čujem, ali te ne vidim. Da. Hoću poginut, čovječ. Koliko imaš, jel ta, ljudi, ocijenite mjesto od 1 do 10 dole u komentarima. Ja mislim da više neće biti potrebe, mislim, za više rundi. Aha. Ovdje si, nisi. Hopa. Buraz, šutiš. Uspori. Evo, usporio sam konju jedan. Slušaj, znaš šta ću ti reći? Ti si možda neka kornjača, šta je bilo? Ja sam za kornjača. Bacio si na mene malo prije, evo hint, bacio si na mene malo prije ono čudo.
Jezno, imam pojma, pojma gdje sam to bacio. Pa, što sam ti ja hribora? Što ni direkt na mene si bacio? Ti si ovdje negdje sigurno. Gdje si ti, sad ja te ne vidim. Ovdje si negdje 100%. Sad te vidim, dobro. Ali Impe, moraš da usporiš, bro. Oooo, nisi. Moraš da usporiš, Impe. Sam se opet. Auto si možda. Jesam, da. Jel se predaješ? Ajde, imaš još 30 sekundi. Sad te ne vidim, sad se očeo tamo za zgra... Ova, ja. Jesam očeo, stan, ovim ću ja tebe, pa će... Šti valjda... Oooo, koliko mi skide. Dobro. Oooo, što ne znaš koliko mi skida? Koliko, bro? Ha! Pa šta si bio? Pa uspori znak, slow, piši, tabla ti bio do mene, sto... Nemoj srati. Jebe, ljudi, to je to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, ako jeste, like, share, subscribe i ajzrao, marš konjino jedno majmunska, pozdrav ljudi.